Zdravo svima ljudi, ja sam Niki i dobrodošli u novi video na kanalu. Danas ćemo da igramo 6. epizodu GTA 5 preživljavanja. Tako da pre epizode lupite odmah like ako vam se sviđa ovaj serijal. Ako želite nastavim dalje daily upload ovog serijala naravno. I ako želite da ga gledate aktivno, lupite subscribe. U prošloj epizodi, ako niste gledali, obavezno pogledajte da vidite kako smo napravili ovu našu novu bazu. U kojoj sad imamo i šator koji možemo spavamo, imamo weapon box gdje stavljamo oružje, imamo zentorna, imamo mnoge automobile, kako smo napravili, kako smo se ogradili vamo, kako smo napravili ovu kapiju gate, teo sam da kažem, kako smo napravili ovu kapiju, ove volove, to je zidine i sve tako ostalo. Tako da slavno pogledajte prošli epizod, bit će dole u deskripciji. A mi sada idemo kod naših prijatelja. Pa ko je to došao tu meni blizu? Gde... Zatvori kapiju, zatvori kapiju, zatvori kapiju. Oni to mene pucaju možda. Oni to mene možda pucaju. Gde samo da vidim, gde su oni? Evo, ovog da lutam. Lutuj pizdu. Ej, naš ako ćemo, naš ako ćemo, vamo ćemo se ići. I... Samo da mene upucaju, brate. Će izaći neko ovde? Oni su tu iza ćoška. I ne kreću se, izgleda tako da idemo iza zida. Idemo iza zida, brzo, ovo je jako ozbiljna situacija. Jedan umro. Gde su, ja njih ne vidim. Ej, su oni svi pomrli. Samo da mi neko ne ođe sa leđa i bit će sve u redu. Okej, hostali su umrli, još jedni hostali uspešno rešeni. Pobijemo sve zombije i idemo brzo da ih lutujemo. Kako se ne bi desilo nešto što ne želimo. Uzeli smo mu oružje, za ovo imamo više metkova. Ali imamo supresor i za to. Ovdje radi njihov auto, tako da to me je bunilo. Imamo sad i Uzi. Jo, nice man, to je to bre. Imamo im sad Uzi novo oružje. Možemo sada pucamo iz automobila. Ali idemo sad da lutamo, znači prvo lutamo sve i onda idemo k naših prijatelja da ih dovedemo u našu bazu. Pošto želimo da oformimo logično veliku bazu sa velikim brojem ljudi kako bi mogli da se borimo protiv zombija. A kasnije onda tu bazu povećavamo, možda neke druge površine da budemo što veći, što snažniji, što bolji. Još jedan Uzi, lutujemo još ovoga, ovaj auto radi, ali ni se baš i ne sviđa. U stvari ko šiš, ajde, ako je već tu, brate, da ne uzimamo onaj naš auto i idemo po ove naše drugare. Ja sam njih obeležio, radio i dalje radi, jako je doba apokalipse, ali bože moj, uskoro će noć, tako da treba mi, koliko sad ima sati, sad ima sati, 8 je već sati, tako da mogli bi da brzo odemo po ove, da ih brzo se sprijateljimo sa njima i da dođemo kući da lepo odspavamo, kako se ne bi zadržavali po noći na polju. Ok, ovaj auto je baš loš što se tiče skretanja i svega, ali će nam valjda poslužiti da nam pomogne. I evo ga ovaj džip. Ajde, taj ćemo džip uzeti, pošto bit će i brži i lakši za prevoženje ovih drugara naših. Tako da, ajmo, nastavljamo dalje. Zombija je sve više, muzika je dalje radi. Ua radio, ili ima možda Snoop Dogg neki. Ovo je last night hype, nema to veze. Idemo brzo, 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 ljudi, kako ste mi vi pišite dole u komentarima. Napišite mi dole gde dalje da idem, šta dalje da istražujem, šta dalje da radim. Za prošlu epizodu ste mi rekli da idem, znači, u policijsku stanicu i u striptease bar. Tako da mi obavezno sad recite, kako se pali svetlo na H? Nije na H, ne veze. Obavezno mi recite dole u komentarima šta dalje da idem, to je gde dalje da idem, šta dalje da tražim, šta dalje da pretražujem. Sad samo da vidimo gde su ovi tu gore ili... Ne, ovi su tu dole. Samo da oni mene ne upucaju. Če oni meni pucati? Ne, ovi pucaju zombije, pucaju zombije. To je u redu od njih za sada. Tako da, treba nam četvoro. I pokušat ćemo njih četvoro, da ovi koji imaju puške da ih uzemo. F, recruit this pet, follow, apply to nearby. Dobro, ovaj će me sad followati. Ne, u stvari, ajde stavimo da me gardujem. Idemo... Guard. Apply to nearby. Nemoj me upucat mene, jebem te, bog te. Zamisli mene upuca, ja bih se ubio. Ali iskreno bih se ubio. Iskreno bih se ubio. Aj, ovaj ima pištolj, njega isto možemo da uzemo. Recruit this pad. Configure this pad. Configure this pad, brat. Nemoj mi sad bugovati, bog te.
Configure this pet, idemo guard, apply to nearby. On me sad isto guarduje. Di je još ovaj, treba mi ova ženica koja se puca sa zombijima. Glary Betine, idemo. Malo će pomoći sa ovim zombijima. To žene, ali muško jebote, ja mislim s tim... Žene, valjda bog te, valjda nemam pojma. Guard, okej, idemo dalje. Oni imaju besnačno metkova, to ste mi rekli u jednu... Vidi budale, vidi Trevora budaletine. Gde mi puška, tu je. Ovaj, di je ovaj posljednji? Ovaj nek, pao dole neki. Aj, popni se gore svega, ti mrzi me dole da idem. Ajde da ti pomogne malo oko zombija. Ooooo, ne mogu ga pogodim. Ajde se popni gore, vamo, ženo. Gde budaletine, ovaj ima uzi neki. Ništa, idemo da je konfiguriramo. Dođi vamo, majmune. Vidi budale, slučajno sam te gurno svega mi. Apply to nearby. Ode, žena skotilja se dole. Alo! Ustaj! Evo, ko me ne puca? Alo, tim, pazi šta radiš. Ajde, idemo svi u kola, ulazite svi, idemo u našu jazbinu, pala je noć polako. Ajmo svi dečaci i devojčice u kombi. Ne u kombi, nego ovaj... Ne, nemo me sprdati, brate, šta... E, ova igra... Ovo igru treba ubiti. Ovo igru koliko... Ne ovo igru, ma, sve treba, joj, sad se izdervirao bez... Ne, ništa. Ništa, idemo nazad u bazu, ovaj, izgleda nismo imali sreće s ovim, pošto su nestali. I, onako su bili ružni, ružni i debeli, ajde da se malo utešimo, da bude lakše. Ne znam zašto su nestali, kako tako igra ubaguje, pošto novi dan, nova sreća, jer danas baš nismo imali sreće, ali bože moj, sam jako samo hrabro. Možda bi mogli ubiti još nekih ostajale za vepone, ok, sad imamo mikro SMG i pištol, možemo pucati iz pištolja iz auta, što je dobro, ovdje je... prodavnica oružja koja vjerovatno ne radi, gledaj da voziš Nikola. Ajmo, di je kapija vamo, evo kapija se ona otvara, otvara se, to je to, laganini. Laganini, idemo s ovim džipom, ajde saveovat ćemo ovaj džip, idemo save džip, save all, tako, to je to. Ajde, izađi iz džipa, idemo samo kapiju da zaključamo da niko ne može ući. Preko noća možemo lijepo spavamo, lock kapiju, tako. I, znači, lokovali smo sve, vamo imamo zidine, sen blokove, ne može niko ući. Idemo vamo, čekaj, Trevore, sačekaj, prvo da se podignu, onda ćeš ući. Vidi budaletine, oj, bog te budale. Vidi auto! O, ovo je malo varanje, samo se spona, ovdje novi auto, ali, bože moj, mi ćemo to prihvatiti. Ostajali su tu sa strane, ali oni trenutno mogu samo da nas gledaju. Ajmo. Idi polako, uspavaj se, uvreći svoju. Ok, sad smo ustali, koliko ima sati? Sati je 7 ujutro, taman, na vrijeme smo ustali. Da vidimo da možda kraftamo, Friendly Slower, eto, imamo nove prijatelje. Assault Rifle, ne možemo, a pistol, ne možemo, a MG, ništa ne može, fali nam ti weapon parci, moramo da lutujemo nove zombije. Kako bi dobili te weapon parce? A do sada, to je za sada, ćemo u džip ovaj, ajde ovaj beli auto ćemo, koji je tu. Idemo, znači, ali moram izaći, jer mogu odavde. A moram izaći, brate, da bi u kapiju otpučao. Moram i vamo stati, ajde, otpučaj kapiju, bog te, idemo na prijatelje. Gdje su nam prijatelje, da vidimo u blizini, e, pa tu su, pa neka Grove Street, ne, tu su hostajli. Jedan pao i još jedan, to je to. To je to, pali su svi. Uzemo im oružje, ovaj ima pištol neki. Nice. Lud, dečko, tebe. Opasni su ovih ostavili. Moramo se paziti, njih danas ne ubiju. Šta su ovi svi imali? A, ovi su ostali auto, ne mogu ih lutovati sad tu. Mogu nekako da ih... A, ostali su im auto. Vidimo metkovi za pištolj. Imamo dosta metkova za obe puške, što je super. Imamo i za SMG, ali nećemo njega koristiti, pošto opet sam kliknuo ovo Steam. Imamo, da imamo više metkova, ovo isto metkova imamo, iste metke valjda koriste, ne je to važno. Krenuli smo da idemo ka našim drugarima, tako da lagano, veoma su blizu. I idemo da vidimo šta oni rade. Koliko ima ovih džipova, brate, ovih džipovi posle onih supply dropova samo tu ostaju. To je malo, da li je to bug ili ima, nemam pojma, ali dobro, neko ostane u kojih šiša. Ove zombije, bre, ubijamo, uništavamo ih, oni nisu normalni, ne znaju šta će protiv nas, mislim ne mogu, mislim nema šta da ne znaju šta će, nego nema ništa protiv nas da urade. Vamo je, ok, oni su vamo, da vidimo samo da li su, mislim trebali bi prijateljska budu nastorni, vamo imaju neke automobile. O, gledaj šta automobila, brate.
to je zombi bio, okej. Okay. Stani, configure pad, configure. Nemoj mene pucati, ženo! Vidi budalija. Nemoj taj ulaziti, konju. Su mi sada me prate. Ovo dvoje smo uzeli, treba nam još ovaj. Configure this pad, on je falo, ali treba mi... Ljudi, ja sam malo mentalno retardiran. Jebeno kada kliknem ovo dugme, sve se obriše. Svi survivori se obrišu, isključi se mod. Kada kliknem ovo mrtvo dugme na tastaturi, kada oću... To sam malo predesla, sam mislio da je igra ubagovala, ali sam ja retardiran. To je problem kod mene. Ja sam malo retardiran, to je samo mali problem kod mene. I sad smo ostali sami. Nemamo nijedan automobil koji radi. Parking se obriso, zato što sam kliknuo jebeno dugme. Ovo dugme ću izvesti sa tastature, majke mi. Ovdje ima neki aut koji možemo iskoristiti, ma di ima. Što bi bilo kada su svi pokvareni. Ali mi imamo repair kit, tako ćemo uzeti neki auto. Jako već imamo u garaži 300 automobila. Hostiles nearby, jednog ih hostajli. To jest neprijatelji naši, ali njih ćemo lako rešiti ako dođu u kontakt sa nama. Jako mogu biti opasni, ne kažem. Vamo su ovi zombi i ovi hostajli koje smo već bili pobili, vamo je... Ova naša utvrđevina. Ne, da li nam treba još automobila, stvarno ne znam jer ih imamo previše. Ali ajde, nikad na omet. Sad ćemo je tu parkirati, neka ga malo tek stoji. Vamo, ništa se nije mijenjalo, što je dobro. Da vidimo samo da li neki novi ovi prijatelji imaju tu u blizini. I da malo potražimo oblast. I da, znači, kao što sam rekao, pišite mi dole u komentarima šta da istražujem i gdje da idem, šta da tražim. To je šta da pretražujem, jer tako ćete mi jako pomoći. Ok ljudi, tu su friendly survivori nearby, tako da idemo sad u njih i jako su blizu. Sad ako uspijem da sjebem, stvarno mi ne treba više dati ovo da igram. Pošto ovo ako mrtvo dugme kliknem opet, to je, ne znam, bolje da čutim i da ne baksuziram. Samo idemo do njih da ih prisvojimo, to jest da ih sprijateljimo i da ih vratimo nazad u bazu. Da li je to moguća misija za ovaj klip. Vamo idemo levo, skreni levo. Gdje su survivori? Evo ih kod ovog kovčega. Da li ima neprijatelja? Svi imaju puške, to je to. Ajmo sad polako. Ovaj ima pištolj. Configure this pad. Gdje brate, dođi vamo. Nemojte bežati. Ne, u auto tu uđeš niko, nego da konfiguruješ peta. Ok, idemo follow, apply to nearby. Ok, opušteno, ovog smo uspjeli, idemo ovoga, dođi. Follow, configure this pad, follow, apply to nearby. To je drugi i fali nam još jedan i to će biti ovaj debel izgleda. Ništa, imamo samo muško društvo, nema to veze. I muškarci, dobri. Follow, apply to nearby. Idemo, jesmo sad uspjeli, molim te mi reći sad smo uspjeli, ulazite u auto odmah, znači odmah ulazite u auto da begamo, imaju ovi drugi puške, ali ne da vas trojicu sam izabrao. Idemo kući, znači odmah, ulazi debeli, ajde ulazi bre, njega ćemo zvati Bucko, ovog ćemo zvati Stevan, a ovaj tamo je Radojko, Bucko je Stevan, idemo bre, kako imena tada, bez smisla, nema veze. Oni su tu, sad valja se vratiti samo u bazu da ih sevujemo kako bi bili svi zajedno, svi tu na okupu. I to je to. Ok, sad smo uspjeli, sad nisam jebeno kliknuo pogrešno dugme. I idemo sad samo da skretanje dobro utrfimo kako bi se vratili do baze i da polako završamo ovaj klip. To je da ga privodimo kraju, pošto nam više, to nam je bio cilj ovog klipa. U prošlom klipu smo napravili ovu bazu. Jo, kako vozim, izvinite, Bucko, Stevane i Radojko. Ajmo, idemo unutra, idemo da ostavimo, izlazi iz kola, idemo na kapiju da zaključam, samo vi tu ostanite. Zaključaj kapiju, to je to, ajmo, dođite vamo, op, to je to, ajmo si vamo, unutri, ček samo kapija se otvori, to je ova garaža. Ajmo unutri, ćemo, ali treba svakom po jedan ovaj šator. Sad ćemo to da vidimo, inventory, gdje je pas, ovaj pasoš, šator, bok, šta pasoš, 3, ok, inventory, čekaj sada, tent 1, da vidimo Q, malo da ga podignemo, evo ga, 1, drugi i treći pasoš za pasoš, šta mi je sa pasošima, šator za ovog tu, to je to, tu su svi šatori,
ima ih tri kao njih trojice. Oni su tu, tako ljudi, oformili smo našu ekipu za protiv, za protiv zombija, to jest protiv zombija. Tu je campfire, tu je moj šator, koliko ima sati sada, da li je vreme za spavanje, jedan sat tek. Ali vreme je za kraj ovog klipa. Tako ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, ja se nadam ste vi uživali. Tu su naši novi drugari koje smo uspjeli da dovedemo ovdje u našu bazu novu. Nadam ste se uživali ovom klipu, naravno ako jeste, lupite like, shareujte klip da vide vaši drugari. Ako ste novi, naravno subscribeujte dole kanal, pretplatite se. To bi bilo to, vidimo se sutra u novom klipu, sljedećeg puta. Goodbye.